Vrele gume vode vas na mesto gde se spajaju najbolja rešenja iz kamperizma i klasične gradnje. Malene kuće su koncept stanovanja koji je već duže vreme prisutan u svetu. Sa preko 3 decenije iskustva u uređenju enterijera i opremanju brodova kao i kamperskih vozila, preduzeće Tiny Homes iz Novog Sada plasira ideju malenih kuća i kod nas. Ovo pre svega nisu kontejneri, što nas mnogi pitaju. Ovo su kućice koje su potpuno urađene od drveta i izolacija, koje su ekološki prihvatljive, kamena vuna, mineralna vuna i tako dalje. Postavljene su na podkonstrukcijama koje mogu da se stave opet na konstrukciju koja je na točkovima. Težine variraju od 1700 do 2800 kg za najmanju i srednju kućicu, koje mogu da se vuku sa prosečnim automobilom, odnosno do 3,5 tone ukupne težine, dok ova najveća, ona je 5 tona, ona mora da se prebacuje sa organizovanim prevozom. Što se tiče postavljanja ovih objekata, možete ih postaviti bilo gde. Znači, možete na poljoprivredno zemljište ili u nacionalni park, naravno sa nekom dozvolom iz nacionalnog parka, zato što imamo mogućnost postavljanja solarnih panela, imamo mogućnost postavljanja kompostnog WC-a ili hemijskog WC-a, mada preferiramo kompostni WC koji čuva životnu sredinu, i naravno rezervara s vodom, tako da autonomija može da vam bude od nekoliko dana do nekoliko desetina dana. Sama koncepcija ove priče je interesantna zbog toga što nije vam potrebna građevinska dozvola da biste ovakav objekat koristili, nikakvi temelji ili bilo šta od toga. Ona se postavlja na teren koji se pripremi vrlo brzo i u roku od jednog dana, pošto dolazi potpuno opremljena i uređena, a kad kažem potpuno opremljena, mislim na kompletan nameštaj, svi uređaji koji su potrebni su u njoj i ona je istog dana kada je postavimo, ona je spremna za korištenje. Za sad smo pripremili 3 tipa kućica, odnosno rasporedili smo ih u kvadraturama, što ljudi vole obično da pitaju koliko je kvadrata. Međutim, kvadratura u ovom slučaju je totalno nebitna, jer je prostor totalno drugačije organizovan. Kao što imate slučaj u kamperima ili brodovima gde su kvadrature vrlo male, a ti objekti imaju sve što je potrebno za život. Najmanji objekat ima recimo 12,5 kvadrata, ali posjeduje sve što treba da ima, i kuhinju, i kupatilo, i dnevni boravak, i dobija naravno ispred dek za što veći boravak u prirodi, jer suština ovih objekata i jeste da se boravi u prirodi. Zbog toga je i vizura svih objekata tako koncipirana da ima puno svetla, puno prozora, da imate otprilike 360 stepeni pogled u prirodu. Što se tiče samog izrade objekata, trudili smo se da objekat bude energetski efikasan i da vrlo lako može da se ugreje ili ohladi, u zavisnosti od godišnjeg doba. Ukoliko postoji struja, vrlo lako se rešava sa invertorskom klimom koja je mali potrošač i grejanje i hlađenje. Ukoliko ne postoji, postoji više načina grejanja i hlađenja, od tradicionalnog naloženja do plinskih peći i tako dalje i tako dalje. Kad smo pravili objekat, trudili smo se da objekat bude ekološki prihvatljiv, da bude potpuno urađena konstrukcija od drveta sa mineralnom vunom i da ima tu neku energetsku efikasnost da može lako da se ugreje ili ohladi. Trudili smo se da prilagodimo to što više različitom dijapazonu korisnika, tako da smo pravili kućice od 12, 24 i 36 kvadratnih metara. Najmanja kućica je otprilike za boravak 2 osobe, a to vam je, da biste najbolje razumeli, otprilike jedan studio kad odete u Grčku da letujete, pa to što dobijete u tom studiju, to dobijate u ovoj najmanjoj kućici. Sledeći model je malo veći. On ima galeriju, ima 4 mesta za spavanje, dok najveći model ima 2 galerije i ima 6 mesta za spavanje. I opet ponavljam, svi ti objekti mogu biti na točkovima i lako pomerljivi. Jer najveća prednost ovoga je što kad kupite kuću, ne morate da imate plac, možete ga postaviti na iznajmljenom placu. Ako nećete više da imate objekat, možete da prodajete, ne prodajete plac, prodajete objekat. Ili, ako hoćete da prodajete vaš plac, ne prodajete objekat. Ili, ako nađete fantastičan plac o kome ste maštali ceo život, vi vašu kućicu preselite na fantastičan plac i ponovo uživate u tom.
Naravno, vaša kućica, kada je naručite, onda se dogovarate s nama, na mnoge segmente možete da utičete. Na izgled fasade, izgled unutrašnjosti, modele tehnike, uređaja, ima televizor, nema, solarni paneli i tako dalje, na to možete da utičete. Prilikom konstrukcije se uvek vodi računa na čvrstinu objekta, na stabilnost objekta, na arhitektonska i dizajnerska rešenja. I to je imperativ. Naravno, uz vašu saglasnost sa modelima, dizajnima i tako dalje. Raspon cena se kreće od 23 do 45.000 evra u zavisnosti od modela kućice. Kada pričamo o cenama, imamo svakakvih povratnih informacija, pa nam ljudi najčešće kažu pa možda je to malo puno. Međutim, ko je ikad u životu gradio, on kaže ne, fantastično, to je odlična cena, jer nemate godinu dana maltretiranja sa majstorima, nemate kopanja temelja, znači dobijete u jednom paketu apsolutno sve upakovano i istog dana koristite. Odnosno jedno instant rešenje gde se vi bavite svojim poslom, a kad se dogovorimo o vremenu isporuke, taj objekat bude kod vas na placu.